Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Zdravko, ovo je Soda. Tako je. Aj dalje. Aj sad je. Od kad ja ovo nisam radio? Sve nešto se drugače. Sve naopako nešto. Dobro. Evo, ja malo da vidim kako to ide kad treba da ne javiš gosta. Uglavnom, danas imamo vrlo zanimlju temu sa kojom svi mogu da se poistovete. Jeste. Evo, Soda je baš zahtevao dugo da imamo ovakvu temu. Da, da, da. Izborio sam se, sljedeća za koju se borim je svemirko neki. Svemir, da. Da. Danas u gostima imamo antropološkinju Jelenu Ćuković. Zdravo. Ćao, ćao. Kako si? To ja uvijek pitam. Dobro sam, evo sad završili smo s nekom banalizacijom studija roda, pa još uvijek razmišljam o tome. Aha. I onda ste krenuli i sad sam to i sad si kao, šta da kažem. Čekaj, šta si razmišljala? Da, to ćemo. Da stignemo prvo do roda. Da stignemo prvo do roda. Da, da. Prvo ide prvo po... Prvo vrste porodice. To da nam objasniš kako ti ide. Šans. Dobro, znači ti se baviš antropologijom. Znači nije... Koja je razlika između antropologije i sociologije? Evo, imam prvo pitanje. Ajde, ja mislim da znam, mogu ja? U suštini, rekla bih da antropologija nije oblast u kojoj ja mogu da kažem da sam stručnjak, iz prostog razloga što je ogromna i što je ne definišemo prema predmetu istraživanja, u smislu kad kažete ne sad, neka disciplina se bavi time, ova disciplina se bavi time. Antropologija se ne definiše kroz ono čime se bavi, jer ako kažete da je nauka o ljudima ili čoveku, mislim da nije najjasnije šta to, zapravo nije definisana, nije nekako jasnije, nije napravljena uža oblast. Zato mislim da je bolje da se kaže da se antropologija dakle bavi svime što je čovjek i čime se čovjek bavi, ali da ima taj distinktivni pristup tome stvarima. U tom smislu možda može i da prva neka distinkcija od sociologije bude pristup više tog kvalitativnog istraživanja nego kvantitativnog. Nešto manje statistike skoro uopšte. Statistika se manje koristi u antropologiji, više neki dubinski intervju i etnografija koja može ili ne mora biti distinktivni element antropologije. Ono što se studira kod nas na Filozofskom fakultetu je antropologija i etnologija, pa to možete da vam. Dakle, to je jedan taj smer, sa druge strane imate sociologiju. Nekada je bila podela da se antropolozi bave nečime što se zove primitivno društvo, odnosno nekim udaljenim zajednicama koje su... Dakle, recimo tamo kad se krenu prema modern. Jezeru. Buci. A sociolozi se bave modernim temama, ali naravno sociolozi se ne bave samo modernim temama, ali se antropolozi bave samo takvim... Samo primitivnim. A su sociolozi i antropolozi u nekom ratu, kao pošto nešto si... Pa ne bih rekla da su u ratu, samo prosto se negde, da, negde sarađuju, negde sarađuju, negde se mimo ilaze. Mislim da uvijek treba da postoji taj interdisciplinarni pristup, to je diplomatski reći. Da, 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 dobro. Znači u antropologiji ne može da se kaže zavisi od čovjeka do čovjeka. Može. To sam čekao, čekao sam trenutak u toku epizode kad ću samo da ubacim to. Ali preduhitrio si me. Kako si ti čovjek? Eto, ja sam završio. Dobro. To je to možda, suština je pogođena. Dobro. Aha. I šta sad, na primjer, kad neko dođe, kad neko hoće da upiše, šta se polaže, na primjer, za antropologiju? Pa isto kao za sve imamo taj test opšteg znanja. Aha. Ili opšte informisanosti, ne znam kako se to formuliše. Mislim da je opšte informisanosti. Uh-huh. I postoji ta prijemni koji se, prema Jean Poirier, jedna knjiga istorije etnologije i antropologije, to učite. Mm-hmm. To mora da su pitanja, na primjer, šta je pitanje, recimo, da koje može da bude? A čak, jer inače nismo rekao, si rekao, to je, da je, ma ne, nego da je Jelena asistent ili profesor? Ja sam naučni saradnik na Institutu za etnologiju i antropologiju, doktorirala sam. Aha. Ajde, nastavim. Dobro. Kako je neko pitanje, na primjer, koje može da se nađe, ne iz opšte informisanosti, nego neko, da kažem, mislim, ne stručno, znači, nego Znači, ta knjižica nam daje neku kao istoriju discipline. Mm-hmm. Antropologija, etnologija je disciplina i vi imate sada istoriju. To je jedan vid, neko se slaže s tim da treba da ostane, neko ne. To je jedna interpretacija prošlosti disciplina koju vi sa kao student, brucoš, treba da savladate. Imate ta neka pitanja. Uglavnom su konkretna, ne znam, koji antropolog je,
gde je išao na teren. Aha. I tako. A, znači nije nešto što možemo mi da ovako sad neke teorije, provamo za ovo. Da znamo. Teško, da. To je teško. Znači i više istorija kao nauke. Mislim da nije sada ne bih, da. Mm-hmm. Mislim da nije sada ne bih znala da odgovorim na sve. A, kažeš da idu na terene. Kako, kako izgleda? Kako izgleda taj teren? Svodino omiljeno pitanje. Kako izgleda i drugo teren pitanje. I kad se pravi pauza za ručak? Videla sam, da, taj opis kod kolege arheologa, pa je bilo dosta taksativ. Teren kod antropologa je jako bitan. E sad, tu malo moramo da se vratimo istorijski, znači da krenemo to kako antropologija kao, možemo da kažemo, disciplina koja se bavi drugima, kreće jeli, od najranijih putopisaca, ono, kažu uglavnom Herodota, ali imate to i u književnosti, dakle kada neko krene negde drugde, ode od svoje tamo gde je navikao kulturne sredine zajednice, upoznaje druge i onda se prosto nalazi u čudu, a kako on je ovako, kako on je ovako, i mi se sad prosto susrećemo sa drugačijim načinom života i drugačijom interpretacijom stvarnosti. Mm-hmm. Tako? E sad, nekada je to u političke svrhe, nekada je to potpuno pežorativno shvaćeno u smislu vrijednosne konotacije. Oni to bolje ili mi to bolje, vrlo češće mi smo bolji od njih. A antropologija kao disciplina, kažemo da se nakon svih tih putopisaca može da se nađe neko utemeljenje u 18. zapravo više 19. veku, kada zapravimo prve analize tog što smo zapazili. E, tada je antropolog bio neko ko odlazi uglavnom najmanje 2 godine na neko udaljeno mesto, mora da nauči jezik onoga koga istražuje i živi u toj zajednici svakodnevno. Ja sam mislio da se izoluje negde kao da bi mogu na miru da sve to analizira. Da proučava druge koje nisu. Minimum 2 godine na udeljeno mesto, pustite me. Popne se na drvo negde. Ne javljam se ni majici. Koliko je to dobro zapravo. Dobro, nismo mogli da se javljaju majici. Tako, nismo. Nismo. Jedan od najpoznatijih antropologa Malinovski ima njegov dnevnik izašao nakon njegove smrti. On je radio na Trobriandu među tamošnjim stanovništvom nativnim i kasnije u tom dnevniku se tek otkrilo koliko njemu zapravo bilo teško. Ozbiljno. Koliko nije mogao nekad da podnese ljude s kojima je, a pisao je naravno sve što je mogao. Najprofesionalnije. Da, sve mora biti najbolje, ali profesionalno. Nisu profesionalne stvari, ne znam koliko bi se radovao kad bi znao da je to izašlo. Da. A gde je bio na Tro? Na Trobrijanski most. Trobrijansko ostro, da. Pacifik. To je donje brijanje pa trobrijanje. Desno. Da, to je zapravo potpuno nebitno. Mislim, kada čitate studije slučaja i stvarno postoji u antropologiji ima mnogo tema kojima možete da se bavite, ne morate ih kao antropolog znati sve, niti da znate ko je gde bio, ni koji su njegovi zaključici bili. Prosto pitanje kada se tim bavite, samo nađete to što vas zanima i onda uđete u neku posebnu temu. I to je dobro. A šta tebe zanima? Pa sad, šta me zanima, a šta radim, to nisam sigurna da li su iste stvari, ali sam diplomirala, masterirala, doktorirala na temi nematerijalnog kulturnog nasljeđa. To je kao... Da vam približim, to je recimo jedan od najbitnijih, najočiglednijih elemenata nematerijalnog kulturnog nasljeđa je jezik, recimo. Dobro, tu smo, trebalo znači, mi je malo da razmišljam šta je nematerijalno kulturno nasljeđe. Na ispitu i kao to, kaže ti pitanje, ti kao, ne je materijalno, znači da nije materijalno, kulturno je znači da... kako biš... Aha, znači, to je vrlo zanimljivo. A kako tu sarađujete, tu radite onda sa lingvistima, ne znam, i kako to ide opet? Pa da, evo ima i neka kao opšta... To je više, dakle, neka američka, da kažemo, sistematizacija. Antropologija postoji fizička i postoji kultur. Aha. Negde najopštije rečeno. Fizička u smislu, ne znam, evolutivna antropologija, proučavanje ljudskog tela, to je ono što je bones i što ste možda videli. Fizička antropologija, bavljanje time. Sa druge strane imate kulturnu antropologiju, a negde postoji klasifikacija ta 4. Kulturna antropologija, lingvistika i arheologija, mislim da je tako. Fizička antropologija. Arheologija. Arheologija je deo antropologije. Tako mi kažemo. Državi. Hvala sam sad ima državi. Moram da mi je još neko rekao nekada arheologija je deo antropologije. Pa da, u izvesnom smislu jeste. Da, mi se bavimo u Srbiji. Taj odeljenje koje imamo je kulturna antropologija. Aha. Ne bavimo se fizičkom antropologijom, kostima, nekim biološkim karakteristikama. Uh-huh. Već išto kulturnom stranom. I u tom smislu je nematerijalno kulturno nasljeđe. Meni je bilo jako zanimljivo,
pogotovo zato što se njime bavi i UNESCO, pa sam ja pravila tu razliku između toga kako UNESCO vidi te nematerijalne elemente, a kako su antropologiji oni vide, ne znam koliko ste upoznati se tim, postoji, UNESCO ima neku listu reprezentativnog nasljeđa čovečanstva. Sve je krenulo sa onim materijalnim stvarima, to mi je možda poznato, neki... Sa druge strane imamo nematerijalne elemente i listu nematerijalnih elementa čovečanstva. I sad tu su države, dakle, glavne koje tu funkcionišu. Sad to je to više politička tema nego bilo šta drugo, zato što države prijavljuju elemente stanovništva nematerijalnog kulturnog nasljeđa na listu. Kod nas je trenutno na UNESCO listi slava, šta kao polo. Može da se zaštiti da, kao tako nešto? Da. Pa da. Šta znači da se zaštiti kao to? Ne štiti UNESCO ništa. Vi se samim tim što ste se prijavili na tu listu i stavili taj element, obavezali da ćete to štititi kao država, kao kroz razne neke svoje institucije. Aha. A štititi zapravo znači pratiti kako on... Pošto je to živo nasljeđe, ne možemo da ga zabeležimo onako kako jeste. Da mora da slobodan dan kad ti je slava. Da, da. Da ako ti se ustave pijan, vraćaš se slave, morate pustiti. Okay. To je da, da, kad pravi žurku ovdje pa ti dođe milicija, kaš slava. Ljudi slave. Obratite se u nesku. Zavisi jedno pa već kreću da ti pišu kazna, a drugar pijan iz čoška vadi verski kalendar. Da, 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 Sveti Nikola. Letnji. Dobro, pošteno, to se stvarno desilo. Da, da, to nije uopšte, mislim, naivna priča. Sad imamo te zatvaranje za vikend, za vikend su koliko znam zadušnice, pa je uvijek pitanje kako te neki elementi kulture žive ili ne žive pod, šta je bitnije, šta je narodu bitnije. Pa da, da, zanimljivo. Jel UNESCO štiti i derbi, onda je... pa je kao bilo. Jeli, a tu sam htio da kažem, htio sam ja da pitam nešto za slavu, kao što samo mi slavimo slavu? To sad zašto, ko smo mi? Mi što slavimo slavu. Vi koji slavite slavu, verovatno vam je neko u porodici slavio slavu. Aha. I onda ste i vi navikli da slavite slavu. To je to nematerijalno kulturno nasljeđe. To se perpetuira i ide iz generacije u generaciju. Zanimljivo. Kad mi nije bila jasna ta distinkcija u kao naroda, kao pa moramo da se razlikujemo kao zato što... Mislim da to dolazi onog trenutka kada neko želi da vas asimiluje. Kad kažemo da je sve to socijalna konstrukcija, da nije nešto sa čime se rađamo, onda je mnogo teže odrediti šta to zapravo znači. Narod i nacija su negde pojmovi koji se ovako kolokvijalno uglavnom poistovećuju. Nacija nam dolazi nakon Francuske revolucije. Dakle, pre toga u tom feudalnom sistemu ljudi na jednoj teritoriji nisu imali ideju da su jedinstvena nacija zato što govore isti jezik ili kako već. To u nekom trenutku sve teritorije odlučuju za neke simbole. Dakle, naciji su potrebni simboli. Potrebno je, uglavnom je to jezik, ali ne mora da bude, zato što ljudi pričaju različite dijalekte, nekad se ne razumeju u okviru iste nacije, a razumeju. Dakle, granice se iscrtavaju uglavnom teritorijalno za nacije i kroz simbole, ne znam, zastava, vrednosti neke, šta već. I to je sve nastalo tek posle Francuske revolucije? U tom pogledu da, jer pre toga u nekoj, da kažemo, feudalnoj organizaciji društva vi imate, ne znam, nekakve... Ono što bi sad bilo lokalna samouprava i ljude koji rade u okviru te svoje lokalne samouprave, ali nemaju zapravo predstavu da je i ne znam još koliko kilometara kvadratnih neke zemlje identitetski ih povezuje. Zapravo je to bilo više mnogo manje. Nisu Francuzi. Dakle, hodete u neko sada francusko selo tamo i kažete vi ste Francuzi. Oni će, imate odličan snimak kod Monty Python kada... Ide valjda Artur negde po Engleskoj. Za Sveti grad. Da. Kad sreće one kao, i oni kažu mi nismo, kao ko si izabrao, Britain, kao ko je da izabrao kralje, šta ti je znam i onda kao nešto. Da, i onda ih pita kao komuna. Vi ste, kako ne znate ko je kralj, vi ste Britanci. Oni kažu ko smo mi, ne ovo ideju da, o Britaniji, niti kao a tako. A da, kako su funkcionisala ta kraljevstva i to? Mislim, jesu to kao se te granice toliko brzo menjale i kao sad je... ono, Grčka pripada Srbiji za 10 godina, više ne pripada to je zasvano, da ne mogu ošte, nije meni to deluje kao da je bilo kao posao da ti je bilo, u smislu ti si lupom sad, ti si kmet neki i ti znaš da to ti je to je taj iznad tebe i ti njega slušaš šta ti kaže, daješ mu ono... Ne, ali ne pitam za to, pitam više za narod, kako je kao, mislim, ono, kao pa ljudi, pa to je to, tebi je suženo samo, ono, vidno polje,
sad ti interesujete šta je ono van tvog sela što se dešava. Da, mislim, nema interesuje. Nema informacije. Nema, znaš, ti za svojih 20 ili 30 godina koliko proživiš, 30 i nešto ukupno sad. Ono, ti nema, ne stigneš da odeš na more. Kao tu, malo. Dobro, ti je sužen životni pa vek. Pa jeste, sve je ono, samo manje. Onda se raširili ljudi. Kao i atomi što su se širili. Dobro, u svakom slučaju to je nešto što je kao nacija i neki začetak. Narod, narodnost, to sve zaista od konteksta kako definisati. U SFRJ su se drugačije narodnosti i definisali narod. Dakle, ako akademski gledamo i hoćemo napišemo neki rad, onda ćemo da uzmemo definiciju koja nama u datom trenutku. Ne postoje neka, to hoće kažem, univerzalna istina. Pleme u smislu, ne znam, brojno ili ovako. Postoje opet neke klasifikacije za civilizaciju, da je civilizacija, ne znam, mora da bude određena pismom ili tako nekim, ali ovaj... A to je bez veze, što da bude određena pismom? Što? Mislim, ajde, baš je zanimljivo, na primjer, postoje sigurno neki, mislim, ne sigurno, nego kao sad ja znam jer sam studirao, no, da. Postoje društva, to je zajednice koje nemaju pismo. Imaju jezik svoj, kao, to je baš zanimljivo. Zamisli, ne možeš da pa dobro, ali moraš nešto da staviš kao neku odrednicu za nešto. Kao, dobro, znam, ali kao ta odrednica tebi služi u principu za takve stvari. Kad pišeš rad ili kad nešto, a objektivno... Pa ne... da, ali kaže da je sve društveni konstrukt. Pa jeste, ali... Tako ali da... može da, ne, to je deo realnosti, to što je realnost konstruisana i mi znamo da delom jeste, i dalje je realnost i mi u njoj operišemo. Da. Imate one, to su zapravo psihološki neki eksperimenti gde... Recimo, neke objektivne stvari koje svi primećujemo, ne znam, dužine nekih linija, pozovete više ljudi, od kojih će svi reći da je, recimo, neka linija koja je kraća zapravo duže, imate tog jednog koji će da bude konformista u tom smislu i da kaže da je to isto tako. I da za njega jeste to tako. I to što to nije na bazi objektivne realnosti ukoliko ona postoji. Nas uopšte to ne zanima. Kako je objektivna realnost? Mislim, zanima, naravno, naučnike koje se bave... egzaktnim naukama fizikom, i, dakle, da. Zanima naravno i antropologe u tom smislu, i da, ali antropolozi razmišljaju o tome kakav je, jer saznajni aparat čoveka će uvek biti čovek, zato je antropologija tako bitna. I koliko god našli načina da dođemo do objektivne stvarnosti putem raznih instrumenata ili čega već, merenja, mislim, opet to morate opet da procesuiramo da čovjek, kroz čovjek. Nas, tako da je uvek bitno da istražimo i nas i naše saznajne mogućnosti. U tom smislu priča cijela o narodnostima i socijalnom konstruktu je zapravo i stvarnost. I ta kategorizacija ume jako da bude opasna s jedne strane, kada je jako bitno za uopšte razumevanje čovečanstva jeste svakako evolucija, kao Darwin i teorija evolucije koja je jako pomogla prirodnim naukama, biolozima najpre, zato što je napravila klasifikaciju i kategorizaciju koja njima pomaže da kad vide nekog sa perjem, oni kažu to je ptica, mogu da se kladim da nosi jaja i tako. To u tom smislu ima. Međutim, to se nekako u trenutku kada je ta teorija bila toliko popularizowana, prešlo je i na društvene nauke, što je velika greška, zato što onda pratimo neki evolucionarni tok čoveka koji ne postoji i pratimo neke odjednom više rasa. Sada je naravno konsenzus, jer to jedino ima smisla da je jedna rasa, zašto mi koristimo vrsta, ljudska vrsta, odnosno na engleskom race, human race, jedna, jedinstvena, genetski jedinstvena, ne postoji ništa više. Znači mi smo svi jedno, imamo različite fizičke karakteristike, što je normalno jer živimo i stvarali smo se na... Kao što, na primjer, ptice imaju različite boje. A jesmo mi onda, pošto u našem jeziku ima i vrsta i rasa, jesmo mi onda rasisti, a Englezi nisu, pošto oni kažu race za vrstu. Ma da ne kažu rasizam. Koliko je meni poznato, bar gde se, u krugovima u kojim se ja krećem, rasa je ovde gotovo potpuno izbačena iz, kao vredno, mislim kao reč koja može da se koristi u smislu ljudi i podela. Aha. Znači možemo da kažemo određene kulturne celine ili etničke, društvene grupe. Kaže, etničke su opet, to se zna, to je konstrukcija na osnovu nekih elemenata, to ne mora biti fizička karakteristika. To su kulturne, delimo ljude, možda, ne? Pa da, pa zapravo jesu, da. Samo treba izbaciti prosto taj, jer u jednom trenutku ste imali recimo antropologe kao što je Morgan, koji je ostavio ogroman uticaj na recimo proučavanje srodstva u antropologiji, na koji način. Ali on je opet imao i neku tu klasifikaciju, da maksimalno pojednostavim, na
divljaštvo, varvarstvo i civilizaciju. Da, i u tom smislu onda je neko pleme negde, kao, posmatramo ga kao naše evolutivno nazadne. Ko je to? To sam skoro čitao nešto Engelsovo. Ko, kako si rekla, izvini? Ovo je prezime Morgan, da. Aha, da, tačno. Da. Harry Lewis, mislim se to je Morgan. Da, da, da. On je tu u nekom, da kažem, u periodu gde je društvena, nakon Darwinu biologiji, a posle tu je i Marx i Engels, te neke stratifikacije društvene. Pa imate posmatranje tog divljeg čoveka kao nekoga koja je nazadan evolutivno, opet s druge strane imate posmatranje kao nekog plemenitog koja je u vezi sa svojom. Da, da, plemeniti divljak ima što je isto u književnosti. Pa, to je to Petko. To je i Rousseau. To je, da. Pošto smo pomenuli Afriku i plemena, čini mi se da, kao nekom ko nema pojma, ko nema veze s tim, da u Africi ima mnogo, na primjer, tih različitih plemena sa vrlo interesantnim tradicijama, obredima i to, a recimo u Evropi su ono, svi isti u principu. Manje više. U Africi svakako postoji puno, puno tih kulturnih celina, grupa, plemena, nazovimo kako god, ali Evropa je, mislim, ili je mi je samo poznatija Evropa, pa mi dalo je kao... Moguće, ali ovdje imamo mnogo kulturnih celina, manjina, kako god hoćemo da ih nazovemo, subkultura, koje su isto zanimljive antropolozima kao i neko, da kažemo, pleme u tom smislu. Mislim, pleme kao tako sada, pitanje kako to zamišljamo, postoji možda tek nekoliko još tih ostalih plemena koje nikada nije čovjek video, niti bio tamo, niti zna. To su uglavnom neka plemena u amazonskim šumama i sada je bilo skoro poznato, ne znam da li ste čuli, to je valjda, mislim se zove Severni Sentinel, North Sentinel, to je u Indijskom okeanu, ostrvce gdje se procenjuje da ima još populacija od 50 do 500 i to sve naravno helikopterom, dronovima, šta već. Ne prilazi i odmah Obama. I bio je neki misionar, mislim, 2018. koji je krenuo kao da dali. Šta je njegova ideja bila, nisam sigurna, ali su ga ubili. Mislim, to sad da kažem kao... Ka što? Ubili su ga pre nego što je prišao. Uopće. Pa da, bilo je opasno bel, usari, da, ne znam da su oni, što, ko, kako izgledaju, ali kao Quantum Dimi, ako je on bio belac, bio čudan. Pa... Šta je pa, ali samo nije deo njihove zajednice, pa, da, kao odjebi. Da, su našeg ostra. Ali svako se ne preporučuje ići u zajednicu u kojem je imunitet nije da, na nivou da, našeg... Da, da. I zbog njih, i zbog nas. Bakterijske virusne infekcije koje su nama, ono, dobar dan, njih mogu da ubiju. Da, u stvari više zbog njih. Koliko je to... Kako onda, kako ljudi pristupaju, znaš, kada vidiš na TV, evo, pronađeno, ne znam, pleme u Amazoniji koje nikad nije bilo čovjeka. Pa, i onda slika s njima i ne znam... Mislim, kako, pa, to, kako izgleda to? To taj... kad se desilo, to se davno nije tako desilo da je baš neko ko nikad nije imao kontakt ranije sa ljudima od nekog drugog, uglavnom iz zapadne Evrope. To je najviše kada se to dešavalo je bilo vreme kolonizacije. A kada znamo nije kako bilo uopšte, da, nije bilo pitanje da će njima biti dobro prošli. Ili neće. Ali to je jako veliki deo antropologije, to ne može da se ospori. Mnogi antropolozi su tada saznali svašta, a opet s druge strane neki od njih išli po nekom, da kažemo, političkom nalogu, u smislu da eto, prouče zajednicu, vide koje su slabe tačke, vide na koji način da može da se njima ovlada. Imali su i tu neki način propagandnu ulogu da dovode te divljake iz mesta gdje oni žive u Evropu, to su oni poznati amazološki vrtovi sa ljudima, gdje su im govorili šta da rade, kako da se ponašaju i gdje su ljudi iz Evrope dolazili i mislili pa da, ako oni stvarno ovako izgledaju i ovo rade, jedu jedni druge, onda stvarno idemo kao da im pokažemo hrišćanstvo. Kako, i kako se jedu se životinje. Jedu se životinje. Kao. A dobro, a kaže, ne znam, Howard Zinn piše kao, kako kad je Kolumbu kao dolazio sa brodovima, ono, gde su oni prvo stigli u Karibsko ostrvo. Da su kao domoroci krenuli da plivaju kad njima i da kao ih su ih dočekali nekako da, kao bogove. Pa neko bogo, nego kao neko ko su bili zainteresovani za njih, nisu odmah krenuli da ih ono gađaju ili da se sklanjaju od njih. Mislim, pa vjerovatno ima i takvih slučajeva, stvarno ne mogu da znam, niti sam čitala te izvore, tako da mislim, nisam sigurna. Ali zašto se to ne bi desilo, nije da svako gaje nepoverenje pa prema nekom, pogotovo ako nisu imali iskustva.
Mada opet, sva plemena imaju i ratne iskustva sa drugima. Uvijek je taj clash sa drugima postoji, tako da ne znam koliko je to. I ne znam ni ko je ostavio izbore za, za mislim, da. Ti vjerojatno bolje znaš. Da, pa ne, mislim, ne, pisali su oni, ono, imaš njihove kao dnevnike, ne znam, Cortez je pisao dnevnike, šta ti ja znam. Ali opet to je sve njih, da, njihove interpretacije. Ja, oni su nas dočekali, otvorenih, da, da, da. Ono, da, dali nam sve, sve mi njima dali ono dugmed sa, znaš, oni nama zlato i srebro i šta ti ja znam. Mislim, nisam toliko proučavao to. Ali dobro, da, tu je u stvari antropologija. Da... Kako se vi branite od toga? Što je ona jako zgodna nauka da se onako koristi za, u, u političke srke. Pa u suštini, mislim, ne branimo se od toga. Antropologija ima veliki potencijal i u jednom i u drugom smislu. I u smislu pomirenja, ali i u ovom drugom. Postoji neka, nakon toga, etička komisija koja su, mislim da je ta američka asocijacija antropologa napravila, pa njihovi studenti prolaze kroz taj neki etički deo, uvek mora da se pita kada se ide u neku zajednicu, uvek se to, mislim, sada se zaista vodi računa u tome, uglavnom. Kod nas prosto nema bojazni od toga jer mi ne idemo nigde. Antropologija i etnologija, tako se to zove kod nas, ja sam to sebi uvijek objašnjala. Etnologija je nauka koja je za mene disciplina ili možda poddisciplina antropologije, neće se svi složiti s ovim, koja je na neki način komparativna. U smislu etnologija ovog područja ili ove kulturne cjeline ili ove, etnos kao jedna kao zajednica. Zato mislim da je to kod nas vrlo poistovećena antropologija se može raditi samo kod kuće, kako se to zove. Dakle, ne mora da se ide nigde. Aha. I ne može, mi niti imamo resurse, niti smo u tom delu svijeta, centru moći gdje mi možemo sada da idemo tamo i tamo dvije godine, učimo jezik te grupe i onda se vraćamo. Da, mislim, to nije moguće. Tako da se mi uglavnom bavimo etnološkim stvarima, običajima, praksama. Ne, ali nisam to, htio sam te pitan kako se boriš sa time što kao jako lako može antropologija da se iskoristi u političke svrhe i da kažu, ajde sad, ne znam, istražite ovo ili kao, ajde da vidimo tu, da nađemo da je Srbija kao najstariji to je, narod ili... Da, mislim, tu je, mislim da je najviše to pitanje zapravo plaćanja i naručenih istraživanja. Prosto, eto, kada, ako neko radi istraživanje za nekoga, to je samo pitanje te osobe, istraživača i njihovog etičkog koda. S tim da sada zaista... A kako se inače finansiraju istraživanja? Mislim, zar nije to svakako plaćeno sa neke država, strane? Mislim, kao se država. Pa, mislim, pa ili država ili kao fondovi da. Razni. Pa, ili ako si mnogo ali... bogatiji, možeš sam da radiš istraživanje, ako si ono bogatiji. da, kao ja sam. Ja nisam, ja kao ne volim, ja ne idem na putovanje, ja sam antropolog. Ja idem, majka, treba mi 1000 evra. Za moje istraživanje. Idem u Grčku. Idem u Grčku, da. Jednom sam je na ostrovu. Idem na ostrovu, da. 2 godine. Pa, finansira se, da, iz država. Moje nematerijalno kulturno nasljeđe, dakle, pišemo projekte za Ministarstvo kulture, uglavnom, za neka druga, neke nevladine organizacije, evropske fondove i tako, uglavnom, su to neka istraživanja. Ja razmišljam i tako da pošto radim na fakultetu, u izvesnom smislu me država plaća, pa se zato i bavim nekim državnim pitanjima, ali nema tu neke, država nije mnogo zainteresovana za antropologiju i etnologiju, zato mislim da možemo da se bavimo temama koje mi hoćemo i da, dakle, nije ništa naručeno, a s druge strane nisu veliki novci tu. Neki, mislim, šta znam, antropolozi su u istoriji bili uglavnom više deo tog državnog, uvek uz državni, gotovo uvek, da je da uvek. Mnogo si se smorilo nešto, evo menjamo pitanje nešto. Sad kad sam se sjetio. Sad kao kakve situacije, nego ajde da nam malo veseli, vam vratimo običaj. Možda i znači, promijem profesiju, posle ovog razgova. Možda kao ide kući. Ono što je meni, na primjer, zanimljivo, jel smo mi najstariji narod. Najstariji narod, pod jednom. Pošto Dika nije znao to. Ne, nego mi imamo, ja ne znam, koga god pitam, na primjer, kako slaviš, ne znam, nešto. Ono, Božić, ajde, većina ljudi u našoj zemlji slavi Božić.
I kao kako uvijek zavisi od čovjeka do čovjeka. Bukvalno svako slavi drugačije. Slavu, Božić, ne znam. I pa to mi je mnogo čudno s obzirom na to da smo ovo, ono, mislim, relativno mala zemlja. Kako objašnjavate to? Nije to lepo, to je kao svako. Pa jeste, isto je vezano za jezik, znaš, kao toliko, i na toliko malom području imaš, nemam pojma koliko, mislim, nije nemam pojma koliko znam tačno, nego sad da ne smaram ljudi. Dijalekata, ne znam ja. I kao, znaš, kako, mislim, zašto je to tako? U suštini, ne postoji pravi način da se kultura reprodukuje, kako god, performira, kako god se da kažete, ali za zajednicu je to bitno, pa u okviru neke zajednice se neki način favorizuje, drugi ne. Ja nemam odgovor za to kako se pravilno izvode obredi i što više idem na teren, to imam sve više verzija. I nedavno sam bila na zapravo više sahrana ove godine Baksuzna i više puta mi se omaklo da se nazdravim sa nekim, sa hrama se ne nazdravlja. A što, kada se kucne, kao da se kucne? Da, da, da. Mislim, meni se desi da umjesto da izjavim čao, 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 će krenem da čestitam. Da, da. Kristo se radi. Čao. U, ovo je Vaskrs. Pa jeste, posle ne pozdravlja se. I to isto su. Da, to su te stvari koje zavise od kraja do kraja, kako ste vi navikli, tako se radi. Ne postoji pravilo, pa imate crkvu koja određuje pravila i opet ni crkva svuda nije. Pitanje koliko je crkva drži po kanonu pravoslavnom, a mislim, opet u antropologiji mi kažemo da je naša religija, nešto se zove narodna religija Srba. Aha. Mislim naša, kada kažem naša. Dobro, mi na ljudi. Religija Srba. Dakle, to nije pravoslavlje, nije ni hrišćanstvo, to je neki. Aha, kako, mi smo neka kako? Sekta. Amalga. Mi smo, znači, stvarno posebna. Pa mnogo je tu verovanja koje su inkorporirane u crkvu, koje zapravo nemaju nikakve veze sa tim kanonskim crkvenim svetonazorom. A moraju biti tu zato što su i sveštenici uglavnom i zajednica u tim manjim selima, ljudi su vernici, idu u crkvu, a opet rade neke tvrdoglavi stvari koje nemaju. Tvrdoglavi su. Da, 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 nema, pa, će, po svom. Znaš šta mi tu, na primjer, nije jasno? U Petnici sam vidio kao onaj petnički istraživački centar, naučni istraživački centar i odmah pred njega crkva. Kako to ide jedno s drugo? Ono, znaš? Mislim, je kao, jel to ima veze sa... Imaš i teologiju, to je nauka. A? Zar ne? A dobro, jeste nauka, ali ovo je nauka, mislim, kao... U petničkom istraživačkom centru ne bi sigurno rekli da je čovjek nastao od Adama i Eve ili da je žena nastala od Adamovog rebra, nego bi, mislim, ono... Mislim, kao, jel... Kako to može? Kako to može? Jel to zavisi isto koja crkva? Ja mislim da je crkva... sasvim legitimno da neko bude i vernik i naučnik, ko to može da pomiri u sebi, ali što se tog organizacionog smisla i tiče, sigurno da ima nekih, mislim, ja ne znam, verujem da je to samo pitanje infrastrukture. Ne, mislim što je jedno pored drugog, nego mislim to kao, kako ide to kod ljudi, kao da mogu. Znaš, to nikad... je više možda to, kao da kako može pomiri? Neko da bude naučnik i vernik u isto vreme. Pa to, mislim, kako neko, meni nije jasno, znaš, ono kad ti, znaš, kao, kako jedan doktor može da bude i vernik i onda kad, znaš, kad ti pitaš kao, ok, pa, kako, ti, kako se, sad neko da. Stoji sa zdravljem, oni kažu to je sad Božja volja. I kao, pa čovječe, ne, možda ne u toliko ti si smislu. Studirao to da ne bi bilo Božja volja, a kao, i da bi kao mogo da izležiš čovjeka, a ne da kao kažu, e, to je sad, pa, kao. Da, ali do pa neko... to samo govori o ograničenjima nauke i tom nekom malom. Koliko god da saznaš, uvek ostaje mali prostor koji zaista ne možeš da objasniš ničim što si radio i nečim i onda mora nešto Bog. Drugo mora dovoljeti. Onda kec iz rukava. Pa ne, ali mislim, nauka, ono, koliko god, ono, sigurno je onda gdje se napred, ali kao i dalje, ne imaš odgovor na neka pitanja za kako no, je to nastalo. Pitanja, mislim, ti zapravo opisuješ sve to oko sebe. Da. Ti ne znaš kako je on nastao i šta je bilo pre. Ti samo vidiš da je ova šolja kao bela sa crvenim i sad znaš a ko je napravio, kako, ko, možda upišeš detaljno atome i sve, ali ne znaš kako su nastali ti atomi, iz niz čega lupam sad, mislim vidiš šta god. To je, mislim da tu može čovjek da pomiri možda tu ono svoju, kako se kaže, pa, religiju. Ok, da, ali ako jedna religija kaže da je to da, nastalo ali, mislim, time što da, je... Da, ali religija nije toliko, meni se čini da nije, ja nisam religiozan, ali mi se čini da religija, to je banalno nekako, mislim, ne shvatanje, ali ako ti si religiozan na nivou da misliš da je ono, čovjek, izvini mikrofonu,
čovjek nastao od ono, mislim da je žena nastala iz rebra, kako već. Znaš, mislim da za ljudi koji su baš ozbiljno, mislim, ozbiljno religiozni, to ide mnogo dublje. Znaš, to je neka više filozofija života. Evo, slaže se. Gdje ste to čula? Ovo. To je naš Bog. Da, da. Da, kao, bravo. Bravo, majstor. Kako si to lepo rekao. Gdje je baš da trubi ko te priče sa ženom. Ne, da, dobro, nije. Tako da možda tu može čak da bude i religiozan i naučnik, kao, ne, pojma. Aha, slažeš se, ok. Nisam ni jedno, ni drugo. Mislim da su zanimljivija pitanja istraživanja religije u antropologiji nego to da li je antropolog religiozan ili ne. I uglavnom se ne ulazi u to šta ljudi veruju kad idete da ih pitate, a verujete, ljudi veruju u svašta. Šta je nešto zanimljivo? Ajde, nećemo kažemo smešno i glupo, ali i besmisleno, ali šta je, na primjer, koje su neka vera? Bukvalno cijela je tu grana antropologije. Koja se bavi tim izgubljenim slučajima? Koja se bavi religioznošću, duhovnošću, dobro, duhovnošću manje. Znači imamo u proučavanju narodne religije Srba, imamo dosta velike autoritete, ne znam, u antropologiji. Ideja je da vidite na teren, da prosto razgovarate s ljudima i uglavnom su ti naši istraživači i kreću sa nekim, dakle, pitanjima gdje ispitanici daju odgovore koje su uglavnom bogougodni, da kažemo, crkveno, kanonski, dalje u razgovoru došli do svih mogućih nekih priviđenja. Imate mnogo tih, da kažemo, nadprirodnih pojava, mitskih bića, svega zapravo u što verovatno vam niko neće reći da veruju, ali negdje ono low key je gotovo u svakoj manjoj zajednici u Srbiji. Možda i vi znate za neke, mislim, vi ste iz grada. Šta znam? Ja sam vidio kad sam bio malo. E pa to tako vidio. Ili nisam ja vidio, nego vampir ne postoji, svi to znamo. Ali nije, ti sve jedno kad ostaneš sam kući da spavaš. Ali bio je taj neki, uglavnom su to neki aberantni pojedinci, to su pojedinci koji nisu u tom nekom vrednostnom sistemu ukalibrirani kao nešto što je normalno zajedno. Normalno. Kako si to lepo dobro rekla? Da kažeš, ovo onda, moram da kako zapamtim. Si lepo rekla, ludaci? I onda, sve pa jasno vam je, tako mi to vidimo njih kao ludake i onda su oni uglavnom posthumno zapravo i označeni kao vampiri. Oni se vraćaju, oni za neke stvari, neko zaista to veruje, nekde su eksplikacije tipa išao sam kroz šumu, vraća se iz kafane, onda nešto mi je za leđa. Pa vidiš, što je to svima nešto skrače na leđa. To je ona pesma Deda Majke. To je ovaj, pa koji zove Drekavci i ta čuda. I kako biš su vam u selu pričali, kako zaboravio se setim. Ali ima i raznih naziva, da. Te sanđame i to. Ova epizoda je postala 20% bolje. sad sam teo kažem, tu stvarno ima mnogo to boljih sagovornika, možete i da pozovete. Za sanđamu. za to u što ljudi veruju, šta? Pa zadan, da, narodnu religiju, to su i ranije profesori Zečević, pa Dušan Bandić, naš profesor, Daniel Sinani, Lidija Radule, svi sto profesori, kolege mlađe, Mladen Stajić, dakle oni se svi bave tim, oni su, sve niko što zovete, kolega Danilo Trbojević, on je baš, piše doktorat o vampirima, to je jedna neistrpna tema i ima ogromno iskustvo. A koliko ima, na primjer, sad ima realno materijala da pišeš doktorat o vampirima? Pa ima puno. To. Previše. To su te očine. Ne može stati. Je li stvarno vampir srpska reč? To... Pa di, jeste tako. Jeste, a? Mislim, srpska. Reč sa ovog prostora koje je u... Da, ajde, da. Možda nećemo kažemo srpska. Da, sa ovih prostora. Tako se i Dika okređivo. Da. Šta je već on pričao? Onda ovo... Za leopard. Za leopard, da. To su našli. To nije srpski leopard, to je rimski, ali je na ovim prostorima. Nije ni rimski, nego je... Nego je zapravo, zove bila republika, a ovo je carstvo, ne znam. Pa mora čovjek na satu da se ograđuje. Ovo sa filozofskog fakulteta se mnogo ograđuje. Pa jesu. Može jednu ogradu da napravite.
Čak i kad se ograđujemo, opet je bude problem. Mi smo se za to odvojili. Da, da, bolje, jer ovi koji se ne ograđuju, oni završu Balkan Info i... Ja, ako me napadu posle ovoga, idem direkt tamo da završim šta sam počeo. Zato smo se mi izdvojili iz filozofskog. Iz mi je ovamo, posebno. Imao sam puno pitanja za te vampire i ajde, ta čuda. Ali dobro, vidiš da je ne bukvalno milijardu. Da. Ja ako ne znam, ja uputim. Da. Čekaj. Mi tako isto. Da, stani. Šta sam dao, dobro, za slavu. Da, ko je, šta je definicija dobrog čoveka? Šta? Kako da znamo da li sam, pošto se bavi čovekom, tvoja nauka, kako ja da znam da sam dobar čovek? I kad mi neko kaže... to ti treba psiholog. Dobro, kategorija dobrog i lošeg zavisi od čoveka do čoveka. Da. Ljudska, zavisi od zajednice, konstrukt. Da. Naravno da je socijalni konstrukt i zavisi, u svakoj zajednici postoji dobar ili loš. Dakle, šta je definicija dobrog čoveka? Zavisi od zajednice kulture do kulture. Vrednostni sistemi su isto konstrukti, makoliko se neki ljudi koji su univerzalisti na to... Da, to je... Šta su oni univerzalisti? To je kako? Možda smo na pragu zapravo te jedne jako bitne antropološke dileme. A ovde sad? U ovoj emisiji? Ja sad ću. Kulturni relativizam nasuprot univerzalizmu. Recimo, ja mogu da vas pitam, šta vi mislite? Da li mislite da je svaka osoba, svaki čovek, kad kažem čovek mislim i žena i muškarac, na svetu ima univerzalne potrebe, univerzalna prava i potrebe. To je ono što čime se slažete. Kao pa, ali ne pričamo o fiziološkim potrebama. Pričamo o svemu, da. Šta je čoveku potrebno za život, to je univerzalno za sve. Potrebni su mu hrana. Da, čekaj da se prestišamo što treba. Voda, vazduh. Dobro, da. Seks. To je... Ajde sad, možda neko postoje aseksualne osobe, ili da? Jel to postoje? Ja sam to gledao u seriji u onom BoJack Horsemanu. A ja mislim da je to isto... Nešto, neka... Ne znamo, na primjer. Eto, to je baš možda... Ne, ali kao... Činjenica je, okej, činjenica je da ljudi, niko ne može da žive bez vode i hrane, vazduha. Znači, ako neko ne jede ili ne pije ili ne diše vazduh, on će da umre. Ne može da postoji. Još nismo došli do... Imaš li neki ljudi koji se hrane solarnom energijom? Ja mislim da to nije tačno. Ok, ako može, ako mogu, ali njima će treba sunce, jebi. Ako ih zatvoriš negde, oni će opet umre. Dobro, sam moram da prekakvu moje studente, sve kao, ovde stajam. Znači, dobro, kao niste... Dobro, ali da, poenta je, nabrojili ste neke stvari koje univerzalno su potrebne svakom čovjeku. I sada... Kada je napisana deklaracija univerzalnih prava, da su univerzalna deklaracija prava čovečanstva? Kada je? Znači, nakon drugog svjetskog rata. 1700. Nebitno je, znači, ne morate da znate godinu da bi se prošli. Ali posle drugog svjetskog rata, uglavnom. Dakle, radi se o tome da je između ostalog pobrano i pravo na kulturu. Šta sad to znači? To znači da, iako čovjek ima univerzalna prava i potrebe, on ne može da ih u svakoj okolini na određen način zadovolji i dakle dobije, da prosto da im bude, kako se kaže, ostvari. Prava se ostvaruju. Postoje kulturne celine u kojima se drugačije živi i vi imate pravo da učestvujete u svojoj kulturi na način na koji ta kultura zahteva do jednog trenutka. Ako ta kultura nije u skladu sa načelima demokratije i vladavine prava koji stoje iza institucije Ujedinjenih nacija koje su napravile tu deklaraciju. Što ima smisla za nas koji smo ovde... U tom, mislim, ajde neću se prekinuti. Ima smisla, prosto ima. Kada razmislite o tome, žena u toglom, je tako, jednom plemenu, ali možda kažete bilo šta, recimo ima tih genetskih, ne genetskih, mutilacija genitalija i za muškarci i za žene. To je neki ritual inicijacije, tada postajete član društva ovakav ili onakav. To su užasne stvari, to su neki zahvati koji ne bi trebalo da se rade i uglavnom ima neke užasne implikacije. S druge strane, imate recimo slučaj u Mauritaniji gde su devojke i devojčice od malena prisiljavane da jedu do tog
nivoa da se recimo mama ih veže za stub i onako sa motkom čeka da jede i da jedu, jedu svaki dan zato što treba da postanu korpulentne, gojazne, kako već hoćete to nazovete, jer muškarci u toj zajednici traže takve devojke. Njena majka nju ne mrzi, ona želi da ona postane neko koja ima resurse da ima dobar život. Ili kad te roditelji teraju da ideš u školu i da učiš. Između ostalo, da, nije ništa. I ja sad pravim tu analogiju ljudima i nekad studentima kažem, recimo i postoji jedna kultura u kojoj žene idu kod nečega nalik lekaru, ali nije samo zbog zdravlja, i onda im tamo odseku pektoralni mišić i nabiju im silikonski implant. Aha, dobro, okej. Sad je okej. I kažem, to se dešava, to je naša kultura. To je kultura u kojoj mi živimo, iz koje propagiramo da ovo nije u redu. Postoje i drugi zahvat. U Mauritaniji teraju devojke da jedu, ovdje su implicitno devojke naterane da gladuju, da bi izgledalo onako kako je taj lepotni ideal. S druge strane imate taj argument, ja stalno uzremo, ovo nam se ne utiče na zvuk. Imate taj argument da su one tamo zaista prisiljene, a da ovdje to stvar izbora, ali pitanje je koliko. Ako vi želite u nekoj kulturi da budete na nekom vrhu, da dobijete novac, naravno da ćete, mislim, novac koji mislim koji, da je novac i resurs vodilja društvenog života svakako, je vrlo slično. E, to je ovo što vam pričam, je kulturni relativizam. Dakle, da vi, jednostavno, antropologija stoji iza toga da je različitost i različiti načini života su okej. Okay. Svuda je to okej. Okay. I sada kad vi imate te intervencije UNESCO i Ujedinjenih nacija, kad idu tamo da pomažu tim ženama i da ih, na neki, oni kažu, emancipuju, dakle da ih školuju i sve to, oni njih zapravo u izvesnom smislu odvajaju iz njihove zajednice. Oni nikada neće biti respektabilni član svoje zajednice. A osim ako ne dođe da živi u Evropi, on tamo nema šanse. To je kao kad ono u vrtiću majka ne da detetu da jede tortu zato što to nije zdravo i onda ono jedino ne jede tortu i onda je ono... Ili kako ćeš sutra dan, na primjer, detetu svom da zabraniš da ima mobilni ili u prvom razredu ili u vrtiću ili kad god. I kao to realno, mislim, kao to, mislim da li je dobro ili nije, opet tu ima ono, diskutabilno, ali kao kako će svi da imaju mobilni, a on će slepac da je, ili ona, da kao, da, znaš, da. Mislim, to je... On to slepac ili ona jadnica. Slepica. To jadnica, ružno. Jadnica. Ali, da, mislim, ne znam, meni nekako, ja mislim da treba ono, da radi ko šta hoće, dok god to ne ugrožava drugog. Mnogo mi se sviđa ova antropologija kao ona. Ona kaže, sve je okej. Okay. I sve zavisi čovjeka da čovjeka... Da. Kao u skladu sa našom emisijom. Mnogo mi se spraše da kao sve je u redu. Ne, ali da li je to radio, moguće? To je u redu. Da li je moguće da kao prosto ljudi ono, stave jedni, ono, da ne pokušavaju da pomognu bez potrebe jedni drugima i da ne... ne diraj me. Znam, ali to nije implikacija kulturnog relativizma. Postoji nešto se zove antikulturni relativizam gdje je upravo to argument. Jel sada mi, znači, puštamo ove ljude da žive zapravo lošim životom, u kojem su ono, ugnjetavani i nemaju osnovna prava? Ne. Dakle, radi se o tome da ti ako želiš neku vrstu aktivizma, ako želiš da budeš primjenjeni antropolog, što mislim da je plemenito, pogotovo ako te plaća država, pomažeš u svoje, mislim, u svoje zajednice. Ideš u onim okvirima u kojima ti zapravo možeš da promijeniš. To sad je moje mišljenje, ovo je striktno moje mišljenje, znači moguće da se mnogo antropologa neće složiti s ovim. I zato, dakle, ta dilema univerzalnog nasuprot kulturnom relativizmu je uvek u svima nama, niko ne može da se, dakle, odredi da je to prosto tako i uvek ćemo imati tu tendenciju da iz naše kulture tumačimo neku drugu. Imate i pitanje, recimo, žena u islamu. I mene postoji jedan tekst koji se zove Do Muslim Women Need Saving, u smislu da li ih treba spašavati. Pa onda imate ta neke kao novinski, mislim da je neka ilustracija bila kada žena ima burku, a pored nje je kao evropska žena koja je u bikiniju. Da. I onda ova misli za nju kao evo šta su i muškarci uradili, kao ne vidi se samo oči, ja se vidio, ova misli kao evo šta su i muškarci uradili, mora da bude ali... Naprimjer, to sa bikinjem, ali, šans, ne. Ali to možda kao da u svojim, u okvirima možda svoje zajednice koju razumeš i onda da kao, mislim šta, pomažeš, da. Radiš na bolji, ono, da, pogušava. Oni koji nisu u poziciji moći da je dobiju i to je to.
Dobro, a kažeš da kao u tom nekom smislu da li treba otići i kao oslovađati te žene i ovo, iz tih plemena i sve to, a i kao iz islamske religije i to sve. Ali opet s druge strane kao nekako nije dovoljno, nismo dovoljno dogurili do toga da bi trebalo makar da se kaže slušajte kao imate opciju i da budete jednake kao. Mislim, ne znam šta je, kao, šta je lik, kao, znaš ono, kao. Oni nemaju tu opciju. Doga se naravno dolazi, negde se stvari menjaju, negde ne. I opet kad kažeš da smo došli do negde, to podrazumeva opet neki razvoj čovečanstva u nekom pozitivnom smeru, konstantnom, ali to nije istina na različitim mestima, konstantno te društvene, da kažemo, uloge se menjaju, pozicije moći se menjaju, sve nekako može da bude bolje, može da bude gore, zavisi za koju grupu. Što se žena tiče, to je mislim, ogromna priča. I naravno, feminizam je kao ono, politika identiteta dosta pomogao položaju žena, u tom smislu neki sličan aktivizam sigurno može da pomogne položaju žena svuda ili bilo koje druge grupe koje može da se odredi kao neka koja je u nekoj poziciji u kojoj ne želi da bude. Mm. Ali se opet je tu pitanje konteksta. Za mene neko uopšte ne pravi kontekst i kaže svi imaju pravo i zaista svi imaju pravo na, svako ima pravo na život koje podrazumeva ostvarivanje svih mogućih tih prava iz deklaracije, ali samo napominjem da različite kulture, da je to sve iz te etnocentrične perspektive, dakle iz perspektive naših kultura i naših vrednosti. Da, to se da kaže, kao to je, mislim, bukvalno izlaziš iz jednog okvira u drugi i sad, znaš, tebi koji si odrastao u tom nekom okruženju je to okej, onda kad ješ, ne znaš, kao što opet ne znači principu, da to jeste okej. Okay. To da, ne mora to, biti okej. To hoće reći da je opet ono kao da postoji nešto što je... Ništa nije van ono, neke kulture. Zavisi i od sredine negde. I ovde u određenim sredinama žene, devojke, devojčice imaju prosto naučeno ponašanje. To je deo kulture. To i u tome možemo da pričamo. Šta je zapravo ti elementi kulturni jesu i nekad su stvarno nešto za upis na registar, a negde nešto što definitivno nije ništa pozitivno i čemu možemo u smislu reprezentativno. I u manjim sredinama će neke žene, devojčice, opet ponavljam, otići u neku veću sredinu i onda će shvatiti kao pa može i ovako da se... I ovo je dopustljivo za ženu i ovo je ponašanje na koje ja imam pravo i ovo su prava koja mogu da ostvarim, a mislila sam da ne mogu. Zato hoću da kažem da nekad naša perspektiva zaista nije dovoljno dobra, ali definitivno se Zapadna Evropa u tom smislu, posle Drugog svjetskog rata, želeći možda najbolje sa tom deklaracijom, postavila kao neko ko ima univerzalno pravo da određuje šta je. Ima tačan odgovor na to kako treba živjeti život. A opet, da li postoji neki taj univerzalni, kažeš, odgovor? Jer pa evo kažete. Pa ne, ali kao, očigledno je da li je to propaganda i da li je to neka propaganda? Tih, sve je propaganda. Te kulture zapadne, ili kako već se nazivam pojma. Ili je zapravo stvarno to nešto što čemu svaki čovjek teži, u smislu slobode, jednakost. Razumeš kao, da li je... To je sad pitanje koliko smo mi, mislim, ne želim da napravim da ovo bude metafizička stvar, zaista kao, da li smo mi sad toliko u tome da mislimo da je to jedino ispravno, ali najčešći argument za tu kao objektivnu stvarnost i kao govorimo da je sve konstruisano, neko će reći iskoči sa litice ili stani ispred voza pa da vidimo da li objektivna stvarnost postoji ili ne. To je taj ultimativni argument. U tom smislu, kao postoji nešto što je ugrožavanje nekog, smrt nekoga, sve su to stvari koje nas trigeruju prosto da to sprečimo. Kao, sad to ne možemo da prihvatimo. Makoliko nam rekli da je različitost okej, da je kulturni relativizam, da pusti šta se dešava u tuđem dvorištu. Tehnički, ako bi postavila zemlju koju je okej da ubiješ nekoga, kao... Ali postoji, u određenim kontekstima postoji zemlja gde je okej da ubiješ. Pa mislim, postoji je smrtna kazna. Pa da, to je, mislim, recimo ti imaš to. Ne, kao to je okej da uzimaš život.
Da, mislim, i ljudi to, se slažu sa time ljudi, zato što da, je eto, on... Mislim, da. Šta znači neprikosnoveno? To sam skoro čitao za smrtnu kaznu i onda kao kad je ukinuta, onda je u ustav dato da je ljudski život neprikosnoven. Nema pa, ništa iznad toga, ja mislim. Da. Raspisano je, da. Da je to najvažnije, kao nešto. Aha. Ovaj... to je katastrofa random. Nastavi. opet se uvijek nešto mi padne na pamet i onda odem u nekom drugom pravcu i zaboravim. Dobro, izvini, ajde. Ne, nisi krivi. Imao sam neko još da zanimljivo pitanje. Da, sam da kažem za to kao kada je ubistvo okej, okay, kada nije, isto postoji. Postoji slučaj neke antropološkinje i ovo je užasno što ja ne znam o kome je tačno reč, ali dakle u zajednici je, rađaju se blizanci u toj nekoj zajednici koju ona proučava i da li je to možda sad i fiktivna priča, nisam sigurna, ali je svakako dobra pokazna vežba. Rađaju se blizanci i zajednica odlučuje da po svom jeli već nekom ustaljenom pravilu jednog od njih ubije. Zato što prosto rađe se... Ako je blizanac, neko je da etno eksplikacija, verovanje da jedno je dobro, drugo je loše. Jedno ima dušu, drugo ne ima. Neka takva situacija u pitanju. Sad prosto se postavlja pitanje, vi ste antropolog, antropolozi ste, došli ste u zajednicu, nešto tako se dešava, bude u sred noći, rodili su se blizanci, hoće da ubiju bebu. Šta radiš? Kao snimaš, puštaš da ubije bebu i kažu evo ovako oni rade zato što stvarno možda jedno beba stvarno jeste đavo, a sa druge strane kažu ok, dve bebe su zdrave bebe, moraju da žive život ljudski neprikosnoven. Kao, možda je stvarno jedno djavo. Da vidim. Ajde da vidimo, ne. Pa drugi kao, put. Znaš ono kao kako imaš testove, u smisli opet u Monty Pythonu imaš u Pythonu cijelom, kao potrebu za Svetim gralom, da. Kao da vidi da li veštica. Što je to? Ne znam, baš ako mislim nije. Da, kao da, ako je lakše od guske, da. Ne znam, nema šta već. Ali, vrlo zanimljivo čovječe, kako ljudi... Pa da, ali kao onda u kom smislu ti onda kao imaš dilemu kao da li da pustiš to da se desi samo da bi kao mogu da kao kažeš. E, ovo vamo negdje rade. Znaš šta bi se desilo? Znači, joj, budi mene u tri noću. Šta je sad? Kaže, ajde da snimaš. Kaže, dođu i oće da uvijek kudecu. Šta bi znači? Ne znam, da, to je svakako dilema. Nemamo odgovor, znači, na svako ajde, pitanje baš. U svetu. Baš zanimljivo. Da. Dosta si se zamišljava. Ne, pa meni se... Ali nije, bukvalno krenem da razmišljam jednu pravcu, onda je nešto drugo, onda ja krenem onda ovamo. Ti kaži vam. Rastrgnut sam na sto strana. Da, mnogo je tu zanimljivo. Ali dobro, ti nećeš biti neće da se susretne sa tom dilemom, s obzirom da kod nas ne ubijaju blizance. Jes. Ali ima nešto ekstremno što se radi kod nas, a da nije kao nešto... Ima posti se za slavu. Da. Zamislim. Sredom i petkom ako se padne. Posti. Bila je ta čuvena priča o lapotu, možda znate, to nije nigde... To, ja ne znam, ispričajte meni. Pa kao kod nas, mislim, ne, ali to kao mislim da običaj... nije vezano za etnicitet, tako kažem. Ali vezuje se istočno Srbije. Pa to, tamo Stara planina. Da, ali to su neki izvori koji govore o tome, ne postoji ni dokumentovano da se tako nešto desilo, već izvori iz ne znam ja koje... Šta, mene već malo strah. Radi se o starima koji više nisu aktivni članovi aktivni korisni nacionalne i ubije ih. Pa da, kao to je neka ideja. Sad tu ima objašnjenje, odvede ga kao Midsommar, sin, oca, pa da. Ne znam, ustavi hleb na glavu. Da. A tako je? Da. Nije, to je bre ova gze... Lepota poruka. Da, pa da, ali ja mislim da isti. Pa da, to je, ako ga žena prevari. Ima i tih, to je izbor. Da. Da, to je nešto za pravu si, za ženu. Ako žena ga prevari da, ili nešto, da, onda može i ubiješ. Da, to sam nedavno čula. A si gledala film onaj Midsommar? Šta? Nisam, mislim, ali znam. Ali to da, isto. Pa ne, ako pojente kao odu oni na neko putovanje, nije ni bitno, i u neku komunu gde oni slave u stvari taj tu dugodnevnicu, šta već. Da, to je slično ovom čoveku od Pruća, Weekend Man. Da, bome, da, i onda imaju tako neke volne običaje. Ne znam, ali kao znaš, to je to što, bla, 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 eto. Mislim da neću ti spojili, ono, ne znam, pogledaj film, ali ono, ali je okej. Da, to je ta antropološka priča. Ak, šta da radimo? Ajde praktično jedno pitanje.
ako se nađemo u... setio sam se šta sam hteo. Ajde, zapamti praktično pitanje, ja ću ovo da pitam. Malo pre kad smo pričali o tome da kao postoji neka univerzalna težnja čoveka ka slobodi, ka ono, svi mogu da rade šta hoće, da se izražavaju. To, opet kad ode u neku krajnost, može da bude onako baš glupo po meni. I ne glupo, ali ono, doći ćemo do toga da će moći ljudi da se poistovećuju sa, ne znam, životinjama, sa predmetima. Misliš kao identifikuju? Da, ja mogu da se da. Znači, moja sloboda, to je moja sloboda. Konkretno ovo što Amerikanci rade sa trenutno. Na njih mislim, na njih mislim uvek. To može da ode u neku krajnost koja se meni lično ne sviđa. Ne, ali ono, znaš, kao da ljudi mogu da će doći do toga da će ljudi da se poistovećuju. To je praktično pitanje, kao šta uraditi proti? Da se poistovećuju sa svim i svačim i da nećeš moći nikom ništa da kažeš, ni da se našališ, ni da kažeš vic o ne znam nečkome ili nečemu. Da. Znaš, kao, Da, baš sam razmišljao da to je okej. Kako to da sprečamo? Kao... Kako mi da sprečamo? Kako da sprečamo političku korektnost? Da, kako je to je najgori izum 21. veka. Pa ja stvarno nemam za to odgovor. Meni je jasno kako je nastalo, dakle jesu rodne studije, o tome smo pričali, to je studije roda, dovele do toga kao neki povratni mehanizam ljudi koji prosto ne mogu da shvate taj pojam performativnosti. Mm-hmm. Nije ja ne mogu da ga shvatim u potpunosti, ali... Šta je performativnost? Izvedba neka. Kao performativnost, to je ono što ste vi malo pre rekli. Znači, kao, ako delimo pol i rod, aha, da je pol neka biološka kategorija, a da je rod ono kako što mi osjećaš? Pripisujemo tome. Ne. To što pripisujemo biološkim karakteristikama. Novorođenče. Znači, od tog trenutka... kreće roza boja, duga kosa, mesta na kojem može da se bude, mesta na kojima nije okej, okay, šta se kaže. Znači, to su sve neke gomila kulturnih obrazaca koje učimo dete namerno, slučajno i koje on uči, naravno, mimo porodice, u okviru kulture. Uh-huh. I sve to što svi ti obrazci ponašanja su zapravo, on performira svoj rod. Znači, rodna uloga je de facto društvena konstrukcija i... U tom smislu sada postoje te neutralni, recimo u Norveškoj i Švedskoj, neutralni rod pol, znači to je nešto što, gde ne određujete dete na taj način. Nemate tu rodnu ulogu, nadgradnju na to biološko. Opet, za druge strane, ni biološko uvek nije potpuno definisano. Znate, postoje i hermafroditi, koji su naravno ono, veliki dijapazon, ne postoji kao ni ta tri, niti je hormonski balans, niti je sve to prosto toliko... jasno da mi nastavljamo da ga stavljamo u te kategorije. To je nešto što su i gender studies, ovo je dosta pojednostavljeno sve, ali ideja mi je da pokažem da su te kategorije nešto što želi da se, što ljudi žele da izbrišu. Onog momenta kada se deklarišu kao 100 krava ili bilo šta, to je sve posljedica toga i to je okej. Okay. Da se prosto pokaže kao besmisao tih kategorizacije. Ali opet s druge strane... Misliš da hoćeš da kažeš da su oni u stvari... Ja se nadam. Ne, ali pravim se da razumiješ. Ja mislim da kao, da, kao ja sam neko ko demonstrira. Da kao, da kažeš da sam ja muško ili žensko, ja sam recimo konj. To je ono na što da, ja mislim sam, sa čime sam se ja susrela. I kao, to je čak i zanimljivo. Zaista... Koja bi ti životinja bio? Ja možda ne bi bio životinja, što mi ti stavljaš u takvu kategorizaš kao to što mi ličiš na magarca. Šalim se. Ali ne, ja sam ptica i onda skočiš iz zgrade i kao, ups, nisam. Pa ne, ali ja mislim da ne ide to... A to više misliš kao ide to sa filozofijom ptice. Nije kao ti si fizički ptica, nego se ti osjećaš ne, kao što se osjeća ptica. Sad kad si ti ovo pomenula, ono, možda mi je čak i to da, okej, okay, nisam nikad to vidio iz te perspektive, ali kao da, ako ćeš kao da me... tretiraš kao, ne znam, muškarca ili ženu ili kao čoveka ili ono je kao, ja iz inata ću da kažem da sam ja radijator. Da, ja mislim da se o tome, To je ono možda, kao... Ali kao što... Dobro. E, sad mi daj 5 karata. Ne, što možda bi onda bilo... Da, ali ne znam što ljudi toliko muči ta kategorija. Mislim, dobro, vjerojatno ja sam ono... Zato što... white što male i kao ja to ne mogu da shvatim. Okay, zato što se toj kategoriji pripisuje i set nekih... Da, opet nije samo to. Pa nije, da. I zato što nije, mislim, ta kategorija nije održiva. Pogotovo za onoga da se vratimo na koncept rase. I sad,
svi govore, mislim svi, kada pričate s nekim, kažete vam, rasa ne postoji. Ne postoji taj koncept. To je društvena konstrukcija koju smo izmislili da bi kategorizovali, ali ovaj čovjek je crn, pa je beo. Ali, šta da, je problem? Kao da, okay, ljudi, neki ljudi imaju... Šta je problem? Šta je problem? Ali šta? Ja to bi, da, to je toliko očigledna stvar. Da, kao nije, da. Ali... Ali ne postoji samo crn i samo beo. Postoji mnogo toga između. Ta kategorija briše sve te između. Ne, oni su na toj granici da, su slični nego ovi iz ove grupe. Dakle, to je neodrživo. Je. Pogotovo zato što i nema čak ni biološku potporu i biolozi i genetičari. Će, recimo, reći će vam da je neko ko je nativni stanovnik Australije i neko je nativni stanovnik Afrike, da su genetski najrazličitiji pripadnici naše vrste. A vi možete da ih vidite dva crnca. Da. Kao to su dva crnca, mi smo belci, mi se razlikujemo, a zapravo ste vi kao neko koji ima svetliji put bliži jednom od njih genetski, ako to što znači. Mm. Mislim, to i na kraju krajeva i šta je genetski blisko ili biološki, ne znam šta, ne daje nam zapravo da dajemo raznorazne vrednosti ljudske. Pa da, ali to je to što ta onda kategorija, recimo, koja god nebitno, vuče sa sobom neke konotacije koje su potencijalno negativne. Da. Zapravo je to problem, kad da. Ti kaže, mislim, ali to je... Ali dobro, ne znam, sad razmišljam i dalje u ovom, ovo što si rekao, kao neutralni i to. Mislim, to je kao koncept sasvim okej. Okay. To je koncept, dok pustimo pičku materinu. Pa ne, nego kao da ti odmah kad se rodi dete, ne, to kao, ne farbaš sobu u plavo ili u roze, ili nemam pojma ni ja šta, već puštaš kosu ili ne puštaš kosu, učiš, ti ćerko ćeš da budeš to, ti ćeš da budeš to, mislim, to je kao nekako... Okej, okay, pristup da ti detetu ne namećeš ništa, u smislu, ali ne možeš da mu kao... Da ga ne ubacuješ u društvenu rodnu... Tako je, da, ali opet ne možeš ni da mu kažeš, pa ti si ne možeš da budeš i konja ko hoćeš. Pa, da, u tom smislu se... A i kao, to isto deci pričaju da su konje, ili guske, ili šta već pričaju. Da, može, ali u nekom trenutku i kažeš, ne, ti nisi konj, ti si devojčica, da. I ponavljaš. Zato kultura zapravo jeste jedna realnost koja... Ja konstruisam. Da, i kao direktno utiče na život. Nemaš šanse. Ne znam, ja sam valjda odrastao u tom nekom svetu ono, neutralnom. Jer gledam dosta, na primjer, ljudi su u mom okruženju često išli do te mere da nisu htjeli da se opredele ni za boju ono, fasade, pa su stavljali kuće da sami odluče da. Kakve će fasade da imaju. Njihovo je to kuća. Da. Znači, ona ima cigle i ono. I može se živi unutra, iznutra se omalteriše, a svoja neka ono duše sama koja će boju. To mi je bila mala forica koju sam smislio. Bravo, dobar skeč. Da. Gender neutral houses. I onda sad kad farbaju, ono, kad kreće, him. Znaš, sad su to počeli ljudi da stavljaju, ja to nisam znao. Šta? Kad imaš na profilu na društvenim mrežama, imaš opciju da staviš da bude vidljivo da si he, him ili she, her. Ili, ne znam da li imaš nešto. Ili she, him. Ili, ne znam, ono. A? Ne znam šta još ima, nisam gledao, nisam stavio. Nisam ne znam, samo sam vidio da nekim ljudima stoji. Valjda da kad ih da znaš da se ne uvrede. I to, to je isto mnogo druga priča. Znaš, kao, kako sad da pričaš s nekim, recimo sad ja pričam sa nekim koji ne znam da li je on ili ona ove religije, one, bla, bla, bla. I sad, znaš, ja ću pretpostaviti možda da je sad neko, ako je iz iste zemlje, da smo, ne znam, ono, da slavimo slavu oboj. Ja ću sad da kažem nešto i onda će bude kao, pa, znaš, kao, što je to neprijatno? Zašto je ljudima neprijatno? Ako su, opet to je verovatno iz moje pozicije ono, privilegovane, meni je to zanimljivo, na primjer. A hoću pitati nekoga, aha, kako, šta, znaš. A onda se sjećam loše ako pitam tako neko pitanje, jer onda ispada kao da sad ja njega ili nju nešto ali napadam. Isto, ali to isto sve zavisi od čovjeka od čovjeka. Pa da, mislim, ja nisam religiozan, ali neću se naljutiti ako neko me pita koju slavu slaviš. A da, mislim, to ti kažem, dobro. Ili upoznam nekog, ne znam sad, ono, ko je, šta god, musliman, recimo, i sad mene, ja ne znam, ja sam odrastao u takvom okruženju gde nisam se susretao sa toliko različitih religija. Ako ga ne, ono, ovako, pa mislim ne, da je kao, sve okej. Okay. Pa da, ali kao će biti, aha, kako, šta, vi, mislim, vi opet, možda je to ružno reći, ali, ali kao šta se dešava veku, tu kao interes. Znaš, da, to je, komunikacija je dosta otežana u tom smislu, nakon tog postmodernog zaokreta. Pa da,
Ali jedno, eto, to što si rekao, dobro, ta reč pretpostaviti. Zato što pretpostavka da, ide uz kategorizaciju. Pa može to uvreda. Pa da, glavno je to, ne pretpostavljaj moj rod. Ne pretpostavljaj, ne znam ja šta, ti mi nametaš, to je neka, neko nametanje, ti nekom namećaš, ti sad mi, da, ja se kontam da to ja razumem, bude. Mislim, razumem odakle to dolazi i razumem i reakciju na to, dakle, sve reakcija na reakciju i na neko menjanje i zaista dolazi iz dela svijeta u kome ima dovoljno slobode da do toga dođe. Da. A opet ima i tih oštećenih strana. Mislim, ti prosto, kad si naveo malo pre Ameriku, mislio si zapravo na to da je to društvo u kojima se sad, mislim, sada i već je krenulo mnogo toga da se menja, što samo pozicije moći nekako, da, mislim da. Da je veća je dinamika, dakle, bolja je dinamika, ovdje je nešto utemeljeno, pa je utemeljeno i dosta sporije ide. Znači, na početku rekla si da je Srbija zaštitila kao kako da. God, da. Slavu. Šta je još Srbija zaštitila? Znači opet, da kažem, imamo dva registra, nacionalni registar, tu je nekih 53 elemenata i tu, dakle, je kao malo, kažemo, lakše upisati što je na nacionalnom nivou. Sa druge strane, UNESCO ima regulativu u smislu koliko može elemenata godišnje i tako dalje. I dokumentacija je dosta složena. To radi taj naš centar za nematerijalno kulturno nasljeđe koji je pri Etnografskom muzeju. I oni su zaštitili za sad slavu, kolo, zlakusku lončariju i pevanje uz gusle. Pevanje samo uz to gusle. Je UNESCO. Ja bih rekao da smo mi kao zaštitili kao... Čekaj, da imamo i oko, pa ne, može ispuniti ste kvotu za ugod. Sprema se još, pa ćemo vidjeti ovaj šta kako. Šta se sprema? Ajde da razmislimo. Šta vam se sprema? Jel smo i o tome se pričali? To je tajna, antropološka tajna. Šta? O čemu? To, pa to šta treba da se sprema? Pa sprema se, mislim, dokumentacija za rakiju šljivovicu, odnosno za tehnologiju pripremanje. E, to sam teo te pitao. Ili nazdravljanje, nisam sigurna čemu se radi, pošto je kao nematerijalno kulturno, nasi mora biti neko znanje, prikaz, dakle nešto što je... Pa kao događaj pečenja rakije možda. Može. A čekaj, to je to neka legenda ili to da su kao Nemci prisvojili šljivovicu kao u kom da. God smislu, to sam negdje jako davno pročitao. Pa ne, da. U suštini ne bi mogao ništa da prisvojiš, zato što je taj teritorijalni sistem bi trebalo dozvoli svima da se pridruži. Postoji samo taj moment prvog. Kao, da. Mi smo sad, mislim, Srbija, zaštiti pevanje uz gusle, pevaju uz gusle i Crnogorci, i, dakle, kogod da reši da ima i to u svom, oni se pridružuju tome. Znači, nema, to nije nešto što je... I sad, mi pridružujemo se. Pozdravljamo. Ali iz nekog razloga čini mi se da kao da to nije naročito popularno i da ovdje dolazi do nekog kleša. Kao, ko će da zaštiti ajvar, ko će prvi, zaštiti... Joj, da. Da, ko je zaštitio ajvar? Ne, mislim da su Makedonci. Nisam sigurno da li je na UNESCO-ovoj listi. Ej, jeste stvari Makedonci, skoro sam s nekim Makedoncima pričao. Moguće, moguće. Pa, brate, ali molim lepo, neće... I mi tu to pišemo, da, dokumentaciju, pridružujemo se. Što se niste setili prvi da to... Ovo mi se čini kao dobro zanimljivo, ono, zanimljivo pitanje za ljude. Ono, kao šta bi mogli da se setimo prvi. da. Dobro, a da li za, a mislim, u stvari to spada u polje antropologije, da li za neku kulturu može da kaže da je nešto kao, u smislu ne kako da definišem ovo pitanje. Ne, nego je sve kao jako prisutno mišljenje da trenutna kao kultura koja vlada u Srbiji, sa, ne znam, sa realitima, sa turbofolkom i sa svim, da to nije dobra kultura. A svejedno je to kao činjenica da je to dominantna kultura. Mislim, i kao, kako... postoji nešto što kao razumem. Nije dobra kultura. Mislim, kao... Pa opet, kao u okvirima antropološkog poučavanja ne postoji ta vrednost, davanje vrednosti konotacije nekoj kulturi. Reality... program je zapravo odlično mjesto za antropološki teren. Ta vrsta neke zajednice koja je oformljena na tom iz tih razloga, način na koji oni funkcionišu tamo, prosto zaista možda se posmatra kao neko pleme. Kao ono neke one mišove što idu po labirintu kad gledaš. Da, pa kao neke kontrolisane uslovi. I onda gledaš samo što je laboratorija ono baš... E sada, šta je antropolog može da
proučava zašto bi neka većinska kultura tu, možemo kažemo, subkulturu, sad zavisi šta je tu većinska, šta je subkultura, je, iz koje perspektive mi govorimo da to ne valja, zašto mislimo, da, koje su implikacije, tako da li to znači da je onda neki vrednosni sistem koji mi želimo da naša deca imaju, da je na neki način kompromitovan, tako na, a taj a i moral određeni, je društveni konstrukt. I sad je tu pitanje šta to donese, šta to što mi želimo, kulturu kako želimo recimo da napravimo, s kojim ciljima pravimo, da li mi učimo decu da žive u skladu sa resursima koje postoje, da nekako, da to bude nešto mi smatramo pametnije, u tom smislu pametnije, bukvalno pametnijeg postojanja i sklada sa onim gdje živimo, u tom smislu možemo kažemo da nas tako nešto kompromituje. Tako da uvijek moramo da imamo neki kontekst i diskurs u kojem i iz koga nešto procjenjujemo i ocjenjujemo. Znači, vrijednosni sistem, ne, opet kažem, studentima recimo prve godine jako teško kada im ja kažem da je vrijednosni sistem nešto što jeste konstruisano. Ali ja ne mislim da to nije nešto što je stvarno. I ne znači da ja nemam svoj vrijednosni sistem iz koga ću reći da mi ovo nema smisla, ovo mi ima smisla, ovo mi ne mogu da tolerišem, mogu da tolerišem, ali to sve ima MT kao nesvesne moje porodične i ono gdje sam odrasla implikacije, a sa druge strane i ono za šta je moj cilj, koji se opet možda formira na osnovu onoga gdje sam odrasla i šta su moje ideje. Ali moj cilj je taj, na to se, dakle, moji vrijednosni sistemi formiraju, a s druge strane i ti vrednosti sistemi povratno formiraju moj cilj, zato što ja mislim da je to u tom sistemu valja. I onda i odatle ja kažem, reality nema smisla, ta dominantna kultura je katastrofa, nigde ne idemo, ne obraćamo pažnju na stvari koje su bitne, ne organizujemo se, ne pomažemo manjinskim, žene, nasilje. Znači, svi oni problemi koje možemo da kažemo da proizilaze iz toga, za nas imaju smisla. I zato da. U tom smislu, da. Prednostni sistemi, isto konstrukcije. Ali dođe onda neko, znači, ne ispiti, kaže, izvinite, to su vaše vrednostni sistemi, po mojim ja imam 10 ovdje. Pa da, ali onda ti kažu, ali to su moji vrednostni sistemi direktno utiču na tvoju stvarnost i oni u neku ruku postaju objektivna stvarnost. Kolega. Vidimo se. Dođite u julu. Vidimo se. Pa da, ali ti hoćeš da uzmeš učešće u mom sistemu vrednosti. Ti si došao, upisao si se, znači, i to nije moje vrednosti, to je opet neki koji sam ja. Znači, u mom vrednosti sistemu, možda on ima 6, ali po vrednostnom sistemu koji smo uskladili, dogovorili se konsenzusno na fakultetu, po tim i tim parametrima ima 10. Što više, ne postoje petice na fakultetu. To je kad si pao. Pa a ne pišu, ne misliš što ih ne pišu? Da. To što se pisalo? Ne, blam da ti ne pišu petu. Da, ne pišu. Da. Uf. Ništa, meni je bilo bitno da ovo saznam da je, znači, sve je okej. Okay. Sve je okej okay i ništa nije okej. Okay. Sve je u redu. Sve je u redu i ništa nije... Znači, nastavi... Znači, mogu mirno da stavim. Polako. Gledaj kako ćeš, šta ćeš, nekako ćemo da se snađemo. Mirno idem krivim putem. Da, bome, dok nam neko ne kaže kako treba i šta treba. Nije lako, antropologija stvarno ume da relativizuje mnogo stvari. Mnogi su kritičari toga. Postoji nešto egzaktnih teorija u antropologiji, strukturalizam i tako. Egzaktni. Pa mislim, ako ćemo sad ići sa tom kategorijom da su, ne znam, prirodne nauke egzaktne, društvene nisu ili kako već. Prosto su drugačije predmete istraživanja, drugačiji su pristupi, pa ako hoćemo da budemo naučni. Da, kažem, da dosta relativizuje, menja pogled na svijet i mislim da to znači svakom pojedincu, ne samo studentima antropologije, etnologije, to ono čuveno kritičko mišljenje o kojem svi trube u našem obrazovanju, kako se ne pravi ili kako ne, na filozofskom toga ima zaista na pretek, do tog trenutka da ste vi kritični prema apsolutno svemu što pomislite, da više ne znate na što da se vratite. Ali ideja je da se naravno promisli sve, da se pre nego što se nešto tvrdi, izgovori, promisli dva put. Zato se sada trenutno zaista nalazimo u ovim trenutku dezinformacija, kada svako može da kaže šta misli, da bukvalno nema nikakvih implikacija toga i da tvrdi. I mislim, vi pitate, ja se trudim da imam kao dobre odgovore, da preusmerim ako ne znam,
A sada imamo stručnjake koji znaju, stručnjake, da time i zaključimo, koji znaju bukvalno sve o svemu. Lekare koji znaju o vanzemaljcima. Da, da, da. Da, ali razumete našto. Da. Da, da, da. To je poenta kao i tak, stručnjak za nešto vam sada govori nešto potpuno peto. Da. Vi mu verujete zato što vam je simpatičan. Da, da, da. I dakle, sve, zapravo sve bi trebalo, to je manjak nekog kritičkog mišljenja u ono, kod svih. Svi treba da razmišljaju kritički. I čak i da se sviđa neko i simpatičan je, ono, ok, odvoji se od toga, razmisli da li to šti, priča ima smisla ili šta već. Da, ali, i kao onda, znaš. Da li mora da postoji i podloga za kritičko mišljenje? Vi možete pa da imate kritičko mišljenje da kažete da neko ko se bavi istraživanjem nečega i kaže vam, ok, mislim da je ovo tako jer sam uradio to i to, to su parametri, ali nemate ništa. Nemate predznanje, kažete da, no. Ali možda ne. Da, možda. Mislim, pre svega mislim na vakcine i na sve stvari. Dobro, koje sada sa opravdanjem, dobro, zaista ljudi sumnjaju u sve što im stručnjaci kažu. Da, mora da postoji poverenje do nekle. Da, da, mislim, mora. Zato što ne kao, možete sve da istražite sami. Ne možemo toliko informacija da... Je. To je diskutabilno, ali... Dobro, kako ko? Pa dobro. No, ja mislim da bismo mogli terbo još, ali, ali ono, ja mislim da smo malo smo umorili našu gošću. Baš smo izbombardovali pitanjima. Oj, super, baš meni baš bilo lepo, to isto kažem isto. Svaki put, ali sad stvarno bilo zanimljivo jako, pa... Da, da, sad ovaj put stvarno. Ne, ne, stvarno, inače pričamo ovako bez veze, ali šalim se, nam je bilo super, ne znam da li da bi bilo okej. Okay. Jeste, jeste, hvala na prilici. To, to volimo da čujemo da, da smo super. Da, no, izvini. Ne, ne, ništa, ja ne, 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 kolega, samo napred, ja ne želim da vas nešto sad usputavam. Šalim se, kaže šta se ništa, da, nešto što je više kao... Daćeš nam kontakte od tvojih kolega. Da, ti za vampire, to? Da, vampire, da, postavila si. Pa dobro, ništa, hvala ti. Hvala ti puno. I ovaj, ništa, mi ćemo da razmišljamo o ovome. Još večeras. Apelujemo da na vas isto da promislite. Ali okej, okay, iako ne razmišljate. Da. Sve, okay, sve što radite je okej. Okay. I sve zavisi od čoveka do čoveka. Da. Što iz emisije u emisiju samo, samo potvrđujemo to naše, tu našu hipotezu. I... Sljedećeg što treba da dovedemo gosta je Andrag... Andragog. Andragog, da? Šta je to? Za, pa, za stare ljude. Aha. S obzirom da baš dugo nismo pomenuli babi i dede u emisijama. Definitivno. I eto. Dobro. Ništa. Uživajte i pratite nas pa se čujemo sljedeće nedelje. Da. Tako nešto. Ćao. Ćao.